Pravimo jedan novogodišnji kolač koji je stvarno prelak. Stavila sam ovdje već 240 grama brašna i 150 grama šećera. Možete staviti i ovaj brown, a možete i beli, najobičniji, potpuno nema veze. Dve kašike gustina. Hop, hop, hop. Pravim u stvari ovaj, pogledajte kako je lep venčić, divan. Sad ćete vidjeti kako. Dakle, dve kašike gustina i unutra, sad ću to sam malo meš-meš, dodati puter. Malo soli, tek toliko. Malo praška za pecivo, vrlo, vrlo, vrlo malo. Ili sode bikarbone. Jedno jajce i 150 grama putera. Dakle, ponavljam, 150 grama putera, jedno jaje. Malo sode bikarbone ili praška za pecivo. I to vam je to. Zatim, rukama. Umesite i napravite testo koje ćete... To mi je kao onako jedan veliki kuki, odnosno jedan veliki medenjak, na primjer. Tako. I sada ću ja ovo da stavim u pleh. Možete da stavite ispod pek papir ili podmažite prosto malo maslacem. Mada unutra je ovdje u kolaču ima dosta maslaca, pa on samim tim neće da se lepi. Evo ga, jedan okrugli pleh da bismo dobili venčić. Zato je okruglo. Tako. I sada ga svuda po tepsi utapkamo. I uzmemo čokoladice. Možete sitno da ih iseckate. Što više, to bolje. Nek ima. I samo ovako utapkajte unutra. Zatim ide to u rernu da se peče. I to ne treba isto puno. Evo, pogledajte za koliko vremena sam to sve napravila. Dovoljno je pola sata maksimum na 180 stepeni. Kada izvadimo, dobit ćemo, evo, baš ovakav. Evo, već je tvrd, onako lepi kuki veliki. E sad, kako ćemo napraviti ovaj venčić okolo? Može naravno i od šlaga, ali u odnosu na ovaj medenjak dole, koji je malo tvrđi, taj šlag bi bio suviše mek. I ne bi se lepo onako jeo. Na kraju krajeva, na medenjake, inače one male, ne stavljamo nikada šlag, nego stavljamo ono, onaj frosting, onaj malo gušći, koji se posle nekog vremena i malo onako zgusne i stvrdne. E, dakle, uzet ćemo 150 grama putera, ako neko piše, lagano pričam, 3 šolje šećera u prahu i oko 3 kašike mleka. I sada, ovo pošto je malo tvrđe, onda će vam trebati, sad sam već sve ukrasila, ali mogu jednu ovako gore da vidite kako izgleda. Tups! I tako u krug napravite, možete i sa strane, ove dročkice, bočkice tu i napravite jedan lepi venčić koji izgleda baš tako. Možete dodati preko bombončiće ili nešto drugo ako želite još da ukrasite ili da stavite, na primjer, tu, zašto da ne, kako god hoćete. Dakle, ukrasite po vašoj želji i imate jedan divni novogodišnji kuki. E sada, kad smo napravili ovo slatko, hoću da vam pokažem jednu tipičnu situaciju u našim porodicama. Mislim da će se u ovome svi prepoznati. Kada nam se, na primjer, jede burek? Jel volite burek? S čim najviše? Krompirom? Sirom? Spanač, svega. Svako svoje ima. E, to vam govorim. I onda, jel mogu da zamolim Vesu da dođe da bude u ovoj situaciji Kobajagi moj muž? Ili bilo koji muž u našoj zemlji? Kako da ne, draga, evo me. Hvala ti, Veselica. Gledajte sad ovu situaciju. Naprimjer, žena govori ovako, za doručak ili večeru i sve jedno, uglavnom to bude prepodne, mada ne bude, bude nekad i za večeru. Idi, molim te ovako pekaru. Ja hoću burek od sira. Za jedno dete uzmi od zelja, on dugo nije od njemu od zelja, oni voli sa sirem i zeljem. Za ovo drugo od krompira, a ti kako hoćeš. Samo sekund. Molim te. Ste vidjeli muškarce kada idu u prodavnice ili bilo gdje sam uvek s papirićima pa čitaju? Zelje. Zelje. Za mene ono što ostane. E, hvala ti. E, sada, situacija broj 2. Odnosno, hajde, idi kao Kobajagi do pekare pa se Kobajagi vrati. Pa Kobajagi si otišao. Hajde, idem Kobajagi. I Kobajagi se vrati. Nakon jedno pola sata, sat vremena,
Obilazio je sve pekare u gradu. Pošto u ovoj nije bilo ovo, u ono je bilo ono. Na kraju se vraća. I šta si kupio? Ovako. Za sir su rekli bit će za 20 minuta. Nema šanse da čekam. Znači, to nema. Za prvog sina mog dragog sa zeljem imala je samo jedna osmina. To je ostalo. Znači, kasno sam otišao. I krompir jedna četvrtina ima. To možemo da podelimo svi. To znači da ja neću ni da doručkam. Tako, znači, neću ništa da ostane. Šta onda ja da jedem? Prilike tako. Imamo situaciju broj dva, kada hoćemo sami da pravimo burek, jer nam se to volimo, tako domaće, volimo ukusno i pravo, i onda pošaljemo muža, da nam, ili idemo sami, ne moramo uvijek baš da se šaljemo muža, da kupimo ovako. Sad dobro pamti, ideš na pijacu, skroz tamo gdje su mlečni proizvodi, kada se popneš gore, nikako prvi i drugi red, nego isključivo u trećem redu, pred kraj, pred zadnja jedna gospođa, ona i pita je da li iz Kraljeva, mora da iz Kraljeva. E, njen sir uzmi, to mi treba za burek. A kore, moraš da siđeš dole, pa imaš jedan ceo red, puno njih trafika sa korama. E, sad nisam sigura da li je ovo treća ili četvrta po redu. Pa ti idi, ako ima ako crvenu jednu kosu, kod nje mi uzmi kore. Ja sam ti objasnila, napisat ću ti u poruci da se ne zezneš. A izvaće me jedno 100 puta, to tako bude. Jer kad odu tako pa zovu, a jesi rekla ovo? Da, obavezno, da. I nakon ko zna koliko vremena, uvek se vrate sa pogrešnim stvarima. Ali se trude, trude se na kraju krajeva, da. Može, izvoli, vrati se. Ova. Ja moram svim muškarcima jednu stvar da poručim. Ljudi, morate da shvatite, za nas nije pijaca. Redovi, Kraljevo, baka ova, baka ona, pekara isto, znači sve zaboravimo. Ovako, krompir, frikom, izvolite. Šta smo hteli da pošli? Burek, sir, spanać, izvoli. Burek, sir, izvoli. Žena je srećna, klinci, siti. I Bog da te vidi. Hvala, Vesa, mnogo. Sad ću da pokažem. Ovo je bila suština. U stvari, napravili smo tako mali uvod da bismo objasnili stvari koliko je lakše da jednostavno nađemo najnoviji Frikomov burek premium proizvod. Imamo i sa krompirom, i sa spanačem, i sa sirom. I što kaže Vesa, Bog da te vidi, ne moramo da jurimo ni kore, ni pekare, ni sireve, ni ništa živo. Već samo, kao što vidite, hoćemo i sa zeljem. Ko je tražio sa zeljem? Može. Otpakujemo, pečemo u originalnom pakovanju, što nisam ja do sada znala, i dobijemo burek koji god hoćete, i to veliku količinu, i to super kvalitet u praktičnom pakovanju, bolji od bilo gde. E, pogledajte, ovo. 220 stepeni. 25 do 30 minuta, kao što sam rekla, ja sam mislila da mora da se prebacim, sad sam shvatila da ne mora, tako da hopa, i pečemo i gotovo. Pritom možete da imate u svom zamrzivaču više komada i kad god vam se jede, ne morate da jurite svuda okolo, naokolo, poslije ću ovo pokloniti vama. A ja ću izneti ovde. Evo ga. Tu je sve tri vrste. Ostalo za tebe, šalim se mi. Ajde, Veso, naš glumac. Ušte je krckav lep, pogledaj. Jedino sa tobom. Ništa, znaš kako ja volim? Ovako. Ja volim ovako. Želim.